Rekli smo ćemo prošetamo kroz tunel i da nam objasnite neke detalje za koje smatrate da su karakteristični. Ovo je? Ovo ovde je zatvorena već ta pešačka kolovozna, pešačka konstrukcija, pešačka staza i unutra se nalaze već postavljeni neki od kanala i kanalica kroz koje treba prođe signalizacija i napajanje. Pored toga, ovo sada vidite pešačku jednu nišu u kojoj se sklanjaju pešačci u slučaju neke eksplozije ili vatre, a ima još nekoliko i tih protipožarnih niša kao što je ova ovde i poprečnih pešačkih staza u slučaju zatrpavanja ili defekta u tunelu, vatre ili već nečeg trećeg, provale vode. Ova strana je betonirana, tako će biti betonirana i ovde. Ovaj deo je išalovan već i prosto se čeka da se očvrsne beton, nisam zagledao da li je naliven. Ima betona, valjda. Ovo je verovatno, čeka se već jedan deo betona je naliven, to je osnova i samo bočne stranice da se urade i da se išaluju. Evo, dolazimo do ovog dela, evo kako izgledaju ti pešačke staze. A ovo šta je? Neki hidranska niša, tu dođe otprilike hidranski neki napojni sistem, neka hidrant odakle može da se kasnije recimo gazi požar. Vrlo je velika stvar, gašenje požara u tunelu, to je čitava jedna... A šta je ova betonska? To je kišna kanalizacija koja odvodi vlažnost sa površine. Tu takođe postoje i prolomi ili provale vode koje su sanirane tokom izgradnje tunela i one se kanališu kroz takve tipove kanala, uvode se u kanalizaciju i kasnije se kroz sisteme kolektora, purifikatora uvode u... Kako beše širina kolovoza? Dve kolovozne trake po 4,75, tako da, po 3,75, tako da ima dve kolovozne trake i imaju mesta na kojima su predviđena za uklanjanje vozila koje su u defektu, bar.